Ćao svima, dobrodošli u još jednu epizodu Android tutoriala. Kao što svi znate, došla je zima, pao je sneg, januar je mesec, hladno je. Tako da, ono što ću vam danas pokazati je interesantno i vrlo je bitno za vreme koje je pred nama još par meseci. To su rukavice. Da, rukavice, ali ne bilo koje rukavice, nego... Da vidim kako ćete vi to da pročitate. iGloves. iGlove u stvari. Ove rukavice su posebno dizajnirane tako da na vrhovima prva tri prsta, palca, kažiprsta i srednjeg prsta imaju određene, vidite da je razlika u boji tih vrhova. Imaju određene, pojma nemam šta ima tu, ali dizajnirane su tako da mogu da se koriste sa smart telefonom. To je vrlo bitno da ne biste morali na hladnom vremenu da skidate rukavicu kako biste koristili svoj pametni telefon. Ova preostala dva prsta nemaju to, ali time njima niko i ne koristi zapravo smart telefon, ova tri prsta su dovoljna. To je to, hajde da vidimo kako se koriste ove rukavice, odnosno da li uopšte rade. Evo, kao što vidite, rukavice sam stavio, iGloves, tu piše iGloves, i ova tri prsta na vrhu imaju jedan sivi deo koji vi verovatno ne možete sada da vidite, možda i možete na kameri, i oni mogu da rade na touchscreen ekranu, dok ova dva prsta ne mogu da rade ništa. Kao što vidite, ništa apsolutno se ne dešava sa malim i domalim prstom kada se oni koriste na touchscreen, ali palcem, kao što vidite, možete da radite bez ikakvih problema. Takođe i kažiprstom i srednjim prstom. Realno, ova dva prsta niko ne koristi za mali i domali, niko ne koristi za rad na telefonu, tako da uopšte nije ni bitno da ti prsti imaju neku funkciju. Tako da prilično interesantna stvar i nešto što je zaista potrebno mnogima, da ne moraju da skidaju rukavicu kada god bi stigla poruka. Kad smo kod toga, ajde da vidimo kako izgleda recimo kucanje poruke sa ovim rukavicama. Evo recimo, ja u školu idem i dobar sam đak. Tu sam promašio đak. Evo, kao što vidite, jako sam ga precizno iskucao, samo sam jednu reč promašio. Ko od škole beži. Pa sada već grešim dosta. Beži, deran je opak. Kao što vidite, funkcionišu jako dobro i prilično su precizne. Možete Facebook koristiti bez ikakvih problema, bilo šta na vašem telefonu možete da koristite. Eto, to bi bilo to. Ajmo sada da zaključimo ajde da vidimo još pre nego što zaključimo klip, da li radi preko smart covera. Radi preko smart covera, kao što vidite. Kao što vidite, ove rukavice mogu da rade čak i preko dodatnog, odnosno ovdje imamo ekran uređaja, pa zaštitno staklo, pa još jednu zaštitnu
zaštitni sloj i preko svega toga rukavice i ipak možemo da koristimo. To bi bilo to, ajde sad da zaključimo ovaj klip. Eto, vidjeli ste, ove rukavice zaista rade i pomoću njih stvarno, pomoću ova 3 prsta stvarno možete koristiti touchscreen ekrane. Dole u opisu ćete imati link gdje možete naručiti ovakve rukavice po izuzetno niskim cenama, znači €1,5 – 2. Tako da, hvala vam što ste gledali, ukoliko vam se svidjelo, lajkujte iGlove i ostavite dole komentar, prijavite se na moj kanal što je najvažnije, lajkujte me na Facebooku i do nekog narednog snimka, do nekog narednog tutoriala. Ćao, ćao!